30. april, četvrtak. Ja i Dejan Simonović idemo do hidroelektrane Sokolovica. To je na nekih 25 km od Zaječara, jedna onako laganija vožnja, da kažem. Nadam se samo da će da nas posluži vreme, juče prskala neka kišica i tako. Tako da idemo na jednu laganu vožnju. Znači Zaječar, Vršogrnac, Trnavac, Čokonjer i onda imamo skretanje preko Velikog Timuka. Još nekih 5-6 km. Do hidroelektrane. Evo stigli smo u Vršogrnac. Jedan pozdrav za Ivana Čačku iz Niša. Vršogrnčanina, Ivane, pozdrav za tebe. A mi idemo kroz tvoje selo, idemo sa Trnavac, pa ćemo da idemo tamo dalje na Sokolovicu, na u hidroelektranu. Evo, znači skrećemo za Trnavac. Mislim, prošao sam ja ovdje mnogo puta, ovaj blizu Zaječara. Ali evo, čisto da vidite putanju po kojoj idemo. Malo duva veter, ali dobro je. Evo, tu je i Dejan sa mnom. Evo, jedino brdašce. Od Vršogrnca do Trnavca. Kako ga oni zovu, Prevac. I onda imamo ravnu putanju do Zaječara. Da vidim gdje mi je Dejan. Ajde da ga slikam. Evo. Malo da se vratim. Da vozim još uzbrdo. Već mi par puta pomenuli na YouTube zbog ovog copyrighta. Čuju muziku ovdje sa mog radija. Ali nema veze. Ja svoje klipove naplaćam na drugi način. Tako, Dene? Tako je. Tako je. E, evo nas na brdu. Ovdje, ispred sela Trnavac. Malo sačekam Dejana. I idemo dalje. Više puta sam ovo snimao, ali evo, čim se ovako popnite negdje, ovdje me je lepši vidik. Evo nam ga Dejan. Može li, Dejane? Zašto ne bi mogao? Pa šta je to za tebe? Ti požuriš, izađeš na brdo pa odmahaš. Dobro, ali ja sam tu da te uvek sačekam. Ja bez tebe nigde ne idem. Odmoriš, nemaj čekaj. Ja čekam mog drugara. Idemo. Idemo dalje, vidimo se. Evo idemo kroz selo Trnavac. Selo je inače poznato po mojoj ženi. Svaka žena ima svoje selo. Ako nije ono iz sela, onda je neko iz njene familije. Evo idemo ka Čokonjaru, krenuli smo iz Trnavca i sad smo kod ove najniže tačke gdje je Crni Timok, evo ga. Ali bukvalno crni, evo. Ovdje je Timok katastrofalno prljav.
znači spajanjem, odnosno da kažem veliki timok, spajanjem crnog i belog timoka. Kod Zaječara nastaje ovaj veliki timok koji je prljav, katastrofa. Još mu se pridruži u ovom delu ovde i Borska reka koja je ono kancerogena. I ovde je timok, znači neupotrebljiv. Ljudi koji imaju ovde njive ne mogu ni da zalevaju njive, ništa, zalivaju da kažem. Tako da, evo pokazat ću vam tamo kod onog mosta, da vidite koliko je prljav. On toliko prljav da ima neku zelenu boju, to je strašno. Znači od onog timoka gde smo bili na izvoru crnog timoka, koji je stvarno čist. Eto, dođete ovde nakon nekih stotina kilometara i on se pretvori ono u ruglo. A to je sve posledica, znači, industrije, onda gradske kanalizacije, svega i svačega. Priroda je dala čistoću, ali su zato tu ljudi da sve to upropaste. Ali verovatno drugačije ne može. Evo nas, stigli smo na timok kod ovog kamenoloma. Ono čemu sam pričao. Veliki timok. Ali džabe kad je prljav, znači ja nikada nisam došao ovde da je on stvarno bio čist. To je toliko zagađena reka. Evo da vidite. Šta da kažem drugo? Prljavo samo tako. A mi idemo dalje prema Sokolovici. Tamo je hidroelektrana. Evo vidite. Znači tu i Borska reka, Pirit, Sava. Nikada ona čista nije bila. Tako da, to je to. Idemo dalje. Evo ga kamenolom. Gore se ide za selo Grackovo, to sam pričao ranije. Grackovo, Šipikovo i onda možete do Rajca da idete, pa i do Negotina. Malo je loši put, čak i nije tako loš. Za bajs je dobro. Vidimo se dalje. Evo stigli smo na železničku stanicu Čokonjer. To je znači stanica Zaječar-Negotin, jedna od stanica. Evo, nakon ovog mosta mi idemo desno. To je taj novi put prema hidroelektrani. Evo, ja ću prvi put sada tamo da idem. Znači, puta nema naravno. Ima ovaj neasfaltirani put. Ovaj tucanik, kažu da su ga malo poravnali na tamo. Imamo nekih 5-6 km do hidroelektrane, tako da ćemo polako morati da idemo, a i ne žurimo nigde, tako da iskoristit ćemo još jedan sunčan dan i onda imamo karantin od četvrtka do ponedeljka, nadam se zadnji, da ih više neće biti. Evo ga Dejane, možeš slobodno malo napred, vozi. Evo, snimit ću vam malo ovaj deo uz timok. Znači, veliki timok, naravno, koji svojim putem ide. I tamo, ajde da kažem, zove koji nisu zove kraja. Znači, on se kod Negotina, odnosno kod Prahova tamo negde se uliva u Dunav. Eto, to su vene naše zemlje.
jako mi je krivo i žao što je Timok ovde prljav. Znači ovde nema živog sveta u vodi. Ribe nema. Bukvalno ono zagađena reka. Evo je pruga ovde sa leve strane. Takođe pruga Zaječar-Negotin. Koja je u funkciji. Znači tu vozovi idu. Hvala Bogu da i to radi. Doduše voz ide 10 na sat, ali šta da radi. Sada se renovira pruga od Niša ka Zaječaru. I mislim da će za par meseci završiti do Knjaževca, znači Niš-Knjaževac. A kada će biti gotova pruga Knjaževac-Zaječar, to ne znam. Evo ga tunel, kroz koji može da se prođe naravno. Ali mi nemamo potrebe, ranije dok nije bio ovaj put, moralo je kroz tunel da se ide. Sada za tim nemamo potrebe, jer su prošle godine probili ovaj put do Sokolovice i može bajsom da se dođe naravno i kolima. Nije nešto sjajan put, ali ok. Eto, vozimo se bukvalno niz Timok. Nemam nešto želje da vam ga prikažem, jer je prljav, tako da nije za neku prezentaciju. Ali kakav je, takav je. Bolji nemamo. Bolji nemamo. Goreg nećemo imati. Znači danas idemo u jednu laganu vožnju. Opuštenu. Pa dobro, bit će 50 km, ali nije to nešto. Nismo imali brda, imali smo jedno samo tu brdašce. Ispred sela Trnavac. Inače ovako je sve okej. Evo. Vide se ove stene. Znate kako su pravili ovaj put? Znači oni su minirali ovo, ove stene su minirali i to se onda raskrčavalo. A pogledajte ovde, kao da ste u Đerdapskoj klisuri. Evo, ovo, čakaj, ovde je lepa vidikovac, ovde bi mogli da stave ovu jednu kućicu. Evo, neki Pirit. Evo ga Timok. Ovaj. Evo ima neki kamen, ne znam zašto može da se upotrebi, dosta je krupan. I stena. Znači kolike su ovo stene, čoveče. Koje su ovo gromade. Prosto čovek da ne povere. A iznad stene je možda ono metar, metar i po do dva zemlja i onda drveće. Eto, to tako vekovima stoji. Ali pogledajte ove stena, ovo je čudo. Ovaj. Ništa, ajde, snimat ću ovaj put nadalje. Ovde je još bolji put, evo ovde su ga utabali, pošljunkali u ovo ekstra. Ovo je super. Nadam se da je skroz ovakav do hidroelektrane. To su stranci investirali. Ne znam ja iz kog razloga, vjerojatno im je neki interes. Inače, hidroelektrana Sokolovice u sistemu elektroprivrede. Sad koliko ona proizvodi struje na celom tom nivou, ja ne znam, ali i ozbiljna hidroelektrana. Iskreno da kažem, i sviđa mi se ovaj put. Nije loš ovako za neku laganu vožnju.
Eto, našli smo još jedan put gde može da se ovako vozi neobavezno i da se prođe nekih 50 km u oba smera bez nekog većeg opterećenja. Znači, samo kad budete išli, krenite sa planinkom, nemojte nikako nekom trkačkom biciklom, jer definitivno teren nije za takve bicikle. Ali mountain bike može bez problema. Zelenilo, evo. Baš lepo. Priroda. I mislim da je Sokolovica, dobro, nije zadnja tačka, može od Sokolovice posle uzbrdo se penje na selo Gradskovo i onda može i taj krug, Gradskovo, Halovo, Veliki Izvor, Zaječar. Znači, ima tu puteva i puteljaka puno. E sad, koliko će ovaj put da opstane ovako u ovom stanju? Za sada je stvarno dobro, utabali su ga dobro. Ali koliko će on ovako da izdrži, nesta. Vidite, s jedne strane Timok, s desne imate lep put i lep pogled na stene i šumu. Stižemo do nekog bagjera tamo koji radi, verovatno je tu i kraj ovog dela utabanog. Nadam se da neće ovaj dan traži da platimo putarinu, a? Jel ima neka naplata rampa možda? Da, verovatno je dotle utabano posle. Jeste, ima zelene boje, bukvalno neku zelenu boju ima. Tu su radnici. Dobar dan, srećan rad. Eto, radi se put. Svaka čast. Čisto sumnjam da će ovo da se asfaltira, ali možda i nema potrebe. Ajde da vidim da li mogu da ga pređu. Dobro, uradit će oni to. Znači, nekih možda kilometar do kilometar i po je sređen, ali kada ga budu odradili ovako skroz, bit će idealno za vožnju. Ništa, vidimo se kod elektrane. Još uvek idemo nizvodno i dosta sporo idemo, jer su radovi u toku. Ja ne znam još koliko imam, možda još 2 km, 3. Negde je baš onako krupan onaj kamen, negde sitan. Sve u svemu, prijatno je za vožnju. Evo, opet stižemo ovde na jednom delu gde su posipali ovaj šljunak i to mi nije jasno, parcijalno nešto rade. Negdje ima, negdje nema. Kad bi se ovo asfaltiralo, to bi bila ludnica. Koliko bi to bio dobar put pored reke. I
Ja naslućujem neko brdo. Ama priliku da vidim nemaju. Naslutio sam brdo. Pa tako, tako. Evo, sad ćemo malo gore. Ali čim ovde uzvišenje, verovatno i ovde negdje elektrana. Po logici stvari. Ja mislim da nećemo da idemo do ušća sa Dunavom. Ali teško ide. Baj se ide malo teže. Opa, evo vidite. Ukočio mi se lanac. Malo se penjemo. Ajde da priđemo ovde. Evo ti ovaj crveni kamen. Ne znam kako se zove. Dejane. Popet smo se. Zeleni timok. Evo kamion je tu. Radi se, radi se. Sada mi treba da idemo dole, gde bi inače. Evo, stižemo na Sokolovicu. Poslije dva dana jahanja. Evo je hidroelektrana. I evo, pošli smo sa hidroelektrane. Lepo je vreme, vidite. Evo, sad se lepo vidi timok, ovaj put koji se radi. Idemo nazad. Idemo prema Trnavcu. Eto, završili smo posetu hidroelektrani Sokolovica. Ovde se stvarno vozi sporo. Mislim, može i malo brže, ali nema potrebe. Nemam neku veliku kilometražu do kuće. Danas čisto ovako malo rekreativno. Evo je pruga, znači stalno se ide uz prugu. Evo ga timok sa leve strane. Još uvek i sada bi trebali još malo da izađemo kod, kako se zove, železničke stanice Čokonjir, tamo gde smo skrenuli na početku. I onda se vraćamo. Ali u suštini mogu da vam kažem
da ova deonica jako prijatna za vožnju. Prvo što je jednostavna, znači nema nikakvih uzbrdica, neizbrdica. Drugo, vozite kroz šumu i stvarno se osjeća čisti vazduh, priroda, normalno sve. Jedino, opet kažem, krivo mi i žao mi je što je Timok prljav. Ali, nije sve idealno u životu. Eto, to je ta neka deonica od 5-6 km ovakvog terena i sada ćemo izaći ovde kod ove železničke stanice i nastavljamo prema Trnavcu. Tako da, eto, jedan pozdrav, ne znam, možda ću snimiti još nešto, možda neću. Mada je put sada isti. Evo, prešli smo prugu, levo idemo za Trnavac, desno je selo Čokonjar, onda se izlazi na onu petlju i pravo za Negotin. I to bi bilo sve za danas. Nadam se da ste uživali sa nama, da vam je bilo prijatno. Vidit ćemo se opet sa neke vožnje od ponedeljka. Nadam se da više neće biti ovog vanrednog stanja, tako su nešto naveli do kraja naredne nedelje, da će biti ukinuto i da se svi vratimo na svoje radne zadatke. Sve najbolje, lep pozdrav, nadam se da ste uživali u ovom opet najnovijem klipu. Nije neka destinacija, ali eto, ja sam recimo prvi put sada bio za sve ove godine, raniji put ovde nije postojao, sada postoji taj put. Tako da, eto, za neku dnevnu varijantu, opušteno je super. Puno zdravlja, sreće i vidimo se. Sve najbolje. Evo, stigli smo u Zaječar. To bi bila današnja vožnja, kompletna. Od 50 km laganih, interesantnih. Videli smo nešto novo. I to je to. Vidimo se sa neke druge vožnje. Pozdrav!